Ali ispričaj ti neki plan sa date. Pa nije, nemam sad dejta. Pa bleja neka šta. Imam jedan blam. Raskinula sam s jednim dečkom s kojim sam zabavljala dugo. I tu sam se čula non stop s jednim dečkom koji je bio preko. Dopisivali smo se, dopisivali. I na kraju me posle smorio i nisam mu više odgovarala na poruke. I on je došao iz inostranstva i kao samo da me vidi, Tad sam imala kuće, kao kupio nešto za kuće, hoće samo to da je da, voli kućić, ovo ono. I sad ja nisam htjela da idem nigde u grad na piće s njim. On kao samo ispred zgrade ja ti to dam i sad meni bilo ono baš ga žao. I ja ga pustim tu, sednem, popije piće da, i da ide, ono se ispričamo kao drugari. I tad naišao moj bivši dečko. A bila mi tu i sestra. Tu sa mnom. Ti rekla ovo je sestrin dečko? Ne. Ja rekao, brate, izgleda mi ovo bivši dečko, rekao, sad zvoni na vrata. I ja ne znam, rekao, sedite tu i ja dolazim, dok sam otišao da otvorim ovome, ovaj se, brate, sakrio ispod kreveta. Stvarno? Da. Ne znam što se sakrio ispod kreveta. Taj je tvoj drug? Da. Što mu se sviđaš? Pa da, sakrio se ispod kreveta, mislio da mi dečko neki... A tebi dečko... Rampali, manje od Sofije. Da. I sakrio se ispod kreveta i ovaj skontao da je tu neko i naljutio se na mene i otišao. A ovaj leže ispod kreveta i još je lego ispod kreveta, a tadašnji pas ga je popiškio ispod kreveta. Eto. Obeležio teritoriju. Ja sam jednom bežao kroz prozor. I? Kako? Šta bežao si kroz prozor zbog ljubavi? Ne bre, nego brate, bio kod neke ribe i došao i njeni brate, a živjela u kući, ja sam morao kroz prozor, pa niz krov. Stvarno? Kad je to bilo? Primjerno 7-8 godina. Bio je 9. A jednom sam isto bio kod neke ribe, brate, i došao je dečko, brate, i ja ispod kreveta. I ti si ispod kreveta. I šta je on kao, i onda kajmo napad. A nije dečko, valjda je bio dečko, pa nešto skoro su, nemam pojma, jer tek sam posle saznao. Jer im neko lupa na vrata, brate, šta je bro, kao i ti ispod kreveta, ispod kreveta. Ispod kreveta. Tako da, mislim, to nisu sad dejtova, nešto više od dejtova, ali... Pa ja nemam nešto puno dejtova, ne volim da idem to. Znači, mislim, kao ideš s nekim da se upoznaš, meni to je jako neprijatno. Pa kao ideš s nekim na piće, kao upoznaš se, onda kao ko treba plati račun, pa meni je neprijatno da mi neko plati račun i ne volim te stvari. Nikad nisam išla na dejtova, ja volim ovako spontano da se situacija namesti, a ne sad kao mi se dogovaramo. Nikad nisam otišao na kafu s nekim, kao dogovaramo se, kao kad ćeš da te vodim na piće. Pa sećate se, pričao sam vam ja ono kad sam se dopisivao to s nekom ribom, ono davno na Facebooku, to je bilo kad sam rekao kordžava kosa, top riba. Sam pričao to, jesam? Jesi, 3 puta. Da, to sam pričao, kad je ono na stanici je ček, da dođemo na crvena kosošarga, repica do ovde kosa, to nema veze, sve zvao me, znaš ono. Pa dobro. I šta ćeš zovi... Pa zato instaliraš Tinder, brate, i ne mora radiš na piće. I šta dešao tu? I šta radiš tu? Kako si upisao na Tinder? Nešto me mrzi da, brate, ne znam ni da koristim, mislim da ti kažeš. Ali ti pišu devojke na Tinder? Ma, pišu te, bra, nemam vremena, majke. Treba, bre, da se skrasite, da stvarate porodicu. Pa kako sam upisao, čak idim. A ne, da stvarate Tindere i Bindere. Upisan sam, brate, pa Don Filippo tatuje. I koliko imaš pratioca? Pa nema tu, ne znam ni kako se koristi, bre. A da vidimo, pročitaj nam neke poruke s Tinder. A ne moraš imena. Ajde. Pročitaj ti, ajde. Pa nemam Tinder. S Instagram, evo, mogu. Sad ću ti pročitati. No nema šta Tinder, gde si, odakle si i gde živiš, to je to odmah, nema tu šta... Čime se baviš, koga boli uvo, evo, nije Tinder napravljena zbog toga, evo. Lepa si, lepa si, lepa si. Govore ti, ja. Ne, ali... Govore ti, ja! Ne mogu sad da, kao pročitam. Lepe slike, Mico. Mico, lepotice. To ti šalj. Jao, gde me nađe. Zdravo, Milice.
Srce, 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 čao. Hristos voskrese, Hristos voskrese. Srce, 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 čao, čao. To ti šalje. Da. Ciao. Quanto facciamo festa, ragazzi. Prelepa si, čao, najlepša, prelepa si žena. Bravo, ragazzi. Ti si kraljica. Milice, bila si prelepa u zadruzi, prelepo izgledaš. Mici, najlepša si. Ćao, Milice. Oči prelepe. Prava si ribetina. Ja želim tebe. Ti si jedno božanstveno biće. Ćao. Dominiraš, legendo. Bravo na svemu. Ala, ti uživaš. Mnogo si zgodna. Prelepa si, Milice. Ćao, Milice. Ali imaš lepe grudi. Vau. Wow. Bravo, Milica. Jao, lijepo telo, Milica. A, trebaš mi. Drogica, Mićo. Ne znam što je ovo. Mogu li da ti poklonim nešto kao verni fan? Hvala. Riba za sve. Slatka. Top si. Preslatka si. Prezgodna si. Ćao, ćao. I tako u nedogled, mislim, da vam čitam do preko sam. Pa što ste tam? Ti govore čao, je. Pa dobro, ima tu poruku, ajde. To je svaka ti čast. To je i Brendon govorio o Rozoviću, čao. Milite svak, čao. Brate, meni nije... A Borine poruke. Njemu napiše neka čao, on kao čao, jel se znamo, dakle si. Šta mi piše? Ti svako pitaš da li se znamo, dakle, pa to sam primetila. Pa dobro, tko znam da li se znamo, mora da znam da li se poznajemo. Ne možeš da blejiš nekim da se ne znaš kako. Ako kaže da se znamo, super. Ako kaže ne znamo, da ide se upoznamo.